utakmica u okviru Lige Srbije, Lige regiona, igramo protiv Istočne Srbije. Fudbalski klub Šumadija je danas domaćin ove interesantne utakmice. Prilika da dečaci sa našeg regiona pokažu šta znaju protiv momaka sa istoka. Postoji još dve ekipe, imamo četiri ekipe od regiona, jedna je Beograd i Vojvodina. Igramo svak sa svakim i ovo je zadnja utakmica u ovoj godini. Nažalost, vremenski uslovi nam nisu naklonjeni, ali šta je tu, je moramo da odigramo. Mislim da će momci danas pokazati najbolje što znaju, jer je vrlo interesantno videti ih i ovo je njihova prilika da se istaknu, da bismo ih kasnije selektirali za reprezentaciju Srbije. Ovo je u sklopu priprema za zimsku školu fudbala. Selektiramo najbolje dečake i okupljamo ih u Staroj Pazovi gde provode po desetak dana. Iz ovih takmičenja izvlačimo najkvalitetnije koji kasnije prerastaju i postaju ozbiljni fudbaleri i igraju za selekcije naše, reprezentacije Srbije. Takmičari kog godišta se danas takmiče? Danas se takmiče dečaci 2004. i 2005. godište. Imamo dve utakmice. Hteo bih da se zahvalim Fudbalskom klubu Šumadija u ime regiona Zapadne Srbije koji nam je izašao u susret i dozvolio da igramo utakmicu ovde. Nadam se da ćemo i u budući imati jako dobru saradnju i mislim da ovaj grad ima veliku tradiciju i da će svojom pomoći učiniti sve da i u buduće organizujemo ovde interesantno takmičenje. Već nekoliko puta igrala i ženska reprezentacija, evo sada i mi, nadam se da ćemo u buduće takođe analizirati razumevanje. Šta možemo da očekujemo od današnjih utakmica? Dosta je kvalitetnih dečaka, ima i u Istočnoj Srbiji i u Zapadnoj Srbiji, mi već njih znamo i oni se već znaju, igrali su nekoliko puta jedan protiv drugih i siguran sam da će danas da se pojavi par novih dečaka koji će pokazati određeni kvalitet i naterati nas da ih selektiramo za reprezentaciju koja se okuplja u Pazovi polovinom januara. Arsenije. Arsenije, u kom timu ti igraš? OFK Požega. Koliko dugo treniraš futbol? 7 godina. A koji si godište? 2005. Kako utakmicu danas igrate? Regiona Zapadne Srbije protiv regiona Istočne Srbije. I šta očekuješ danas? Dobru utakmicu i nadam se da ćemo pobediti. Napolju je kiša, da li će to da vas poremeti? Neće. Kakva je tvoja ekipa? Dobra. Dobra atmosfera. Jeste spremni? Da. Zašto se tebi dopada futbol? Zašto treniraš futbol? Pa zato što od malena sam ga igrao i moj tata igrao futbol i rođak mi igrao u Sloveniji, Ljubljani. Gledao sam njega i teo sam i ja krenem trenirati futbol. Ti se u stvari pripremaš za ozbiljnu karijeru? Da. Ja sam Mirsad Miralemović. Odakle dolaziš? Iz Novog Pazara. Za koju ekipu igraš? Pazar Juniors. A koliko imaš godina? 13. Koliko dugo treniraš futbol? 7 godina. Šta očekuješ danas? Pobedu. Kakva je tvoja ekipa? Fenomenalna. Zašto se tebi dopada futbol? Pa, zato što kada se bavim futbol do zdravlja i sve to, uči sve mu tome. A da li se ti pripremaš za ozbiljnu futbolsku karijeru? Da. Pa, dodem u neki veći klub, Partizan i Zvezdu. Ti si kapitan, kako sam čula. Da. Pa mora stalno da si prisutan tu, da kontroliš ekipu, da ne bude neki problem u ekipi. Tebi dobro ide, ili da? Pa da. Ja sam Aleksa Ćelić, dolazim iz Kragovica i imam 13 godina. Aleksa, zašto ti voliš futbol? Pa zato što upoznajem nove drugare i volim da igram futbol. A koliko dugo treniraš? 7 godina. Da li se pripremaš za neku ozbiljnu karijeru? Pa nadam se da će da bude nešto toga. Ko su ti fudbalski uzori? Pa jedan od napadača Neymara, moju poziciju koju igra Marcelo. A za koji fudbalski klub navijaš? Pa nisam nešto opredeljen, ali volim Paris Saint-Germain jer tu igra Neymar. Pa koje utakmice najčešće gledaš?
Pa najviše gledam englesku ligu, premier ligu. A kakva je tvoja ekipa i šta očekuješ danas? Pa moja ekipa je, ja mislim, jedna od najboljih i mislim da ćemo pobediti. Hoće li kiša da vas poremeti? Ne vjerujem.